Još jednom svima vama želim dobar dan. Hvala što nas pratite. Ostanite s nama sve do kraja emisije. I kako ja volim da kažem, naša emisija je kolažna emisija. Tako je. I mnogo toga ćete naučiti. Ali danas ćemo govoriti, ako mene pitate, o ekstremnim sportovima. Ako tebe pitamo. A boga mi ti brzo voziš. Čuti. Dobro. Nemoj, molim te, ovaj čovjek koji je šampion sa nama, on ima dozvolu tamo da vozi brzo gde vozi. Imaš i ti dozvolu napisati. Da, ne, ništa preko prekoračenja. Međutim, toliko ima titula iza sebe da nedovoljno je ipak u samoj najavi. Da sve to kažemo, reći će nam svakako i on tokom razgovora. Kraj aprila je nešto što definitivno se pisalo u medijima, komentarisali su novinari, naslovi su bili vikend za pamćenje, dupla pobeda itd. itd. Prvi Srbin koji je osvojio hrvatski šampionat, Nemanja Milovanović, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao i hvala na pozivu što sam ponovo kod vas gost. Je li ovo ekstremni sport, što kaže Jelena? Pa dobro, hajde da kažemo da jeste, ali ovo je ovaj pravi muški sport, jedan ozbiljan sport, znači koji je tehnički sport. Prvo što treba dobra ekipa, a to sad usput da je ekstreman, malo opasan, jeste, ali mi koji to radimo, mi to volimo i mi to tako ne doživljamo, tako da autosport je za mene možda jedan od najlepših sportova. Ali to je tebi zapravo tata preneo, je li tako? Tako je. Ako se ne varam. Tako je. Ja ovde, to da kažem, moj otac je šampion bivše Jugoslavije, kada je bilo stvarno vrhunsko takmičenje. I onda on, da kažemo, preneo na brata i na mene to. Ja sam i dalje ostao u tome, brat se povukao, ja i dalje vozim i, eto, kažem, pravim dobre rezultate i da kažemo da je to išlo nekako s kolena na koleno, od njega je počelo i eto i dalje traje. Kako izgledaju pripreme? Kako izgleda uopšte pripremiti se za jednu tu Mađarsku na kojoj se desilo nešto nevjerovatno, to jeste dupla pobeda? Pa je ovako, ja tokom zime, pošto svi znamo snege, nema tada vožnje, mi smo tada u mirovini, ja, verovatno i dosta mojih kolega, svi imamo svoje trenažere kod kuće gde normalno tokom zime vežbam, sedim i vežbam i da kažemo simuliram pravu vožnju kao na trkačkoj stazi. Dok ne dođe leko lepše vreme, onda imamo testiranja pred prvu trku da vidimo da li je sve ispravno na automobilu. Nakon toga dolazi ono otvaranje sezone, prva trka kao i ova u Hungaroringu. Moja ekipa i ja odemo 2-3 dana ranije. Tamo postoje plaćeni treninzi i tu imamo, da kažemo, 2 dana da se pripremimo, da se pripremi automobil za tu samu trku, da se pripremim ja. Tako da, opet kažem, to je jedna, nisam ja sam u tome. Znači, da kažemo, jedna mala ekipa je oko mene i svi zajedno radimo na ovom uspehu, a ja sam, da kažem, onaj zadnji koji treba da vozi onaj đevek, da vrti i da vozi. Da, samo toliko. Kako je to oprema? Evo, za sve naše gledaoce koji se ne razumeju u ovaj sport, da im objasniš. Odlično. I kojom brzinom ideš i kako se to ide? Pa tu ide specijalna oprema, znači od čarapa pa sve kako ide podgaće, podmajca, trkački kombinezon, rukavice, potkapa i svašta nešto. To je sve vatrootporno i štiti, da kažemo, vozača od, ne daj Bože, da se automobil upali, da vozač može da istrči dok je auto u vatri, da može da istrči, da mu se ništa ne desi. Uz to imamo i kaciga, imamo trkačke patike, imamo pojaseve, svašta nešto. Ceo automobil je, da kažemo, obezbeđen najviše koliko je moguće da zaštiti vozača. Tako da, e sad, brzine, zavisnosti od staze. Pošto ja vozim sada u zadnje vreme dosta po Evropi, želja mi je bila ove godine da vozim u Srbiji. Trebala je prva trka da se vozi na stazi Navak, međutim, nismo vozili prvu, prva je otišli smo opet u Mađarsku. Postižu se brzine, znači zavisnosti od staze. U Mađarskoj idemo recimo 220 na kraj pravca, to je taj, da kažemo, najbrži deo, ali inače svuda po stazi je velika brzina jer su to automobili od 380 konja, 2.0 turbomotor, da kažemo, jedan ozbiljan trkački automobil. Skup je sport.
Tako je. I zaista treba dosta ulaganja. Je li imaš sponzore? Je li imaš podršku u sponzore? Ja sam zaštitno lice za jedan veliki brend 365 kod nas, za ceo Balkan. I eto, ovom prilikom mi hvala što me podržavaju. Vama hvala što mi dajete medijski prostor, ali da kažem samo da ja predstavljam naravno našu zemlju Srbiju i njima hvala na tome što su mi pomogli da pravimo zajedno te dobre rezultate i da predstavljam našu zemlju i naš narod u najboljem svetlu. Ono što mene sada zanima, čitavaju sada ovoj priči, evo vidimo i pokrivalice, poslao si nam neke od fotografija. Odlična fotografija. Odlična, zaista odlična. Ja sam ovaj 365 i za mene je glavni moj konkurent, Frano Dubreta iz Crne Gore. Tu je bilo i kontakta na kočenju. On se malo naslonio na mene, ali okej, to je sve... Pa nije to namerno, to je u žaru borbe i ništa, to nije ništa strašno. Mi smo super inače prijatelji van staze i mnogo se dobro družimo. I eto, to je slika sa prve trke, u stvari ovo su sve slike s Hungaroringa. Kako su ti ovo slušalice? Slušalice su mi da imam kontakt sa timom dok sam u vožnji. Znači, dobijam podatke preko slušalica koliko krugova do kraja. Ja dajem podatke ako recimo nešto mi se dešava sa kolima, konsultujem se sa timom da li da nastavim ili ne. Taj vikend je moj rođeni brat bio s druge strane na slušalicama i moj dobar drug Marko. I hvala Bogu, sve je bilo u redu i dobio sam samo podršku preko slušalica. Rođeni brat mi vikao odlično Burazeru, samo nastavi tako, dobro je, dobro je. Tako da u principu ovo je bio stvarno jedan uspešan vikend za nas. Da li postoji uopšte tokom tvoje karijere onaj delić, bar trunka straha? Pa, kod mene, ja mislim da kod svakog vozača nema ni trunke. Ja sam imao, da kažemo, ozbiljne udese. Imao sam jedan udes na ušću gde sam auto utotalio. Sutradan sam izašao ponovo na stazu, tako da... Ne znam, ja jednostavno to ne osjećam. Meni je, ja kad sednem u automobil, meni je to kao neka vrsta igre, iako unutra i 70-80 stepeni i vruće. Mi to sve zaboravimo, nama je kao kad se ono crveno ugasi i krenemo, nama kao neko da je pustio klimu, iako je klima ugašena. Znači, toliko nam bude lepo unutra i inače svi mi volimo da vozimo što je više gledaoca. Jer znači podrška i bilo bolje odmah za vožnju da daš svoj maksimum. Nemanja, ja sam, ali ti ćeš me podsjetiti ako znaš to, gledala film poznatog trkača koji je izgoreo skroz ili možda nije... Niki Lauda. Ne, Niki Lauda. Film je Rush. Neko je izjavio kako su dobijali decu, tako su sve bili spori za milisekunde. To je istina. Ko je to izjavio? Pa, sad nije ni važno. Ja ne znam ko je možda izjavio. Od njih neko? Da, možda Niki Lauda ili neko tako. Je li slučaj to kod tebe? Ti imaš decu. Pa jeste. I on je govorio da uvek kako dobije jedno dete milisekunda. Sporije, sporije. Odlično si primetila to zato što, da kažemo, što sam stariji, u stvari kako sam dobio dvoje dece, oni su mi nešto najvažnije na svetu, normalno. Ali ja gledam i dalje da budem brz. Mislim da sam, kad sam bio mlađi, bio malo luđi, možda luđi, ali sada, valjda kako sam stariji i od kad imam decu, mislim da sad više gledam na iskustvo, da ono, uhvatim tu brzinu i to. Evo, mladi talenti dolaze, ovaj momak što se trka sa mnom, recimo što mi je jedan od najozbiljnijih konkurenata, on je dečko mlad, ima 20, možda godin, 21-22, i tačno se vidi da on ne rizikuje sve. To je ta energija. Rizikujem ja, ali ipak, eto, odlično si primetila, znači ja razmišljam o onome što je kući i eto, i moram da kažem da mi je porodica jedna velika podrška, deca, supruga, svi su stvarno uz mene, jer ovo sve trpi porodica, tako da ovo je jedan ozbiljan sport gde nisam ja sam u svemu tome. A sada mimo
trke i svega ostalog. Sve nas zanima onda kako se ti inače ponašaš u saobraćaju. Ja, ovo je pa odlično pitanje. Zašto? Vozim električni automobil. Ne smeš ni da voziš brzo, troši bateriju. Ali šalim se, ne, gledam da poštujem propise. Da kažemo da sam savezan vozač i dobro je što vozim na autotrkama. E si iznerviraš tokom saobraćaja? Kažeš, pa kako niste naučili da voziš? Iskreno, ima nekad kad se iznerviram, ali stvarno gledam da poštujem propise i da svu svoju, da kažemo, eto, brzinu pokažem tamo gde se pokazujem na trkačkoj stazi. Ja ovom prilikom i apelujem na sve roditelje i na sve vozače da svako ko voli autosport da odu na neku stazu, neku pistu, eto ima kod nas Navak, nek odu, postoje Track Day-evi, nek odu da probaju, da vide da li su brzi, da koliko toliko smanjimo saobraćajne prekršaje i saobraćajne nesreće na našim putevima. Da, kao u Italiji, što je oni posle posla odu na karting, i tamo, kako beše, da. Tako je, pa. Karting je isto dobra stvar. Na karting i tamo se izvozaju brzo i u saobraćaju se generalno normalno ponašaju. Jedino u Nemačkoj je dobro, tamo nema ograničenja. Ali čuo sam da će sad biti ono 200 na sat ograničenja, ali opet je to dobra brzina, brzo, ali eto, kažem, opet apelujem na ljude da poštujemo znaki i da bude sve kako treba. I nema boljeg čoveka od tebe da odgovori na sledeće pitanje, a to je da konačno saznamo ko su bolji vozači u Srbiji, muškarci ili žene. Sad, znaš kako, nije ni u redu pred vama, ipak ste vi dve žene tu sa mnom, ali ja moram da kažem istinu. Dobro. Evo ovako, muškarci su u Srbiji bolji vozači, s tim da su žene dosta opreznije od muškaraca. Ja sam onako iskren i realan, ali ima jedna tu druga stvar koju moram da kažem. Žene i te kako na trkačkim stazama pokazuju ozbiljan nivo vožnje i zadaju nama trkačima muke, pošto ove godine sa mnom će se takmičiti od jednog mog velikog prijatelja ćerka, mlada devojka, koja je bila šampion u kartingu i vozi dobro automobile. I normalno ja ni jednog, ja ni poslednjeg učesnika ne otpisujem, a ni eto ženu. I kažem, trkao sam s imao sam priliku da se trkam sa ženama. I recimo vozila je sa mnom devojčica koja ima 17 godina, Vivien. Ona je fabrički vozač Audija koja je imala ozbiljno dobra vremena i vozila se za prva tri. Tako da ne bih ja otpisao žene. Dobro da si nikako. Nikako. Ali mislim da je to više muški sport. Više muški sport. Koja je sledeća destinacija, lokacija, adresa? Pa evo ovako, pošto sam pobedio na FIA centralnoj evropskoj zoni u Mađarskoj i vodeći sam u šampionatu TCC-a, ove godine ću voziti dva šampionata. Vozit ću šampionat Hrvatske i šampionat TCC. Sljedeća destinacija mi je dva puta Rijeka Grobnik. Nakon toga se selimo za Slovačku, Slovakija Ring i onda da idemo tamo gde nikad nisam vozio, a želja mi je da se probamo s Italijanima. Dve italijanske staze, čuveno Mugello i Mizano. Tako da mislim da je ova godina što se tiče trka bogata i da će biti dobrog trkanja. Bravo. Nemanja, kako nikad nisi i da li si zapravo imao želju da voziš one trke Le Mans, ako se tako zove, 24 sata što se vozi, tako beš? Da, ali ajde da kažemo, 24 sata Le Mans je drugačije malo takmičenje od mog. Zašto? To je trka izdržljivosti i traje 24 sata, što sama reč kaže. Automatski mora automobil da se čuva, mora da se čuva gorivo, mora da se čuvaju gume, voze 3-4 vozača, znači to je skroz drugačiji... Tip sport. Pa ne, jeste to, to je autosport, ali po drugačijem principu se radi. Ja sam vozio jedne godine trku koja se zvala 4 sata Twingo Cup. Prvi put sam se u Twinga tada sa dva drugara i imao sam drugo vreme. Ono nisam ni očekivao, ali eto, došli smo tu kao bukvalno padobranci, što bi ja rekao, žargonski. Ali da kažemo, na kraju tog trkanja od 25 takmičara bili smo četvrti
jer nismo znali da tu ima nekih grešaka, ne smeš da izađeš ranije iz boksa i tako dalje. Tako da kažem, to je skroz drugačije i mislim da se 24 sata Le Mans vozi, da kažemo, pred kraj karijera. Ja mislim da još uvek... Zato sam te i pitala. Ali ja mislim da još uvek nisam za kraj karijere, da ću još da trajem, tako da ja ću se još uvek boriti. Apsolutno. Želimo ti sreću. Sreću, da. Kraj maja, je li tako, je Italija? Tako je, tako je. Dođi nam ponovo sa novim informacijama. Vama hvala puno još jednom što ste mi ugostili i drago mi je da dođem, doću opet. Dođi, molim te, sa prvim mesom. Evo ovako, daće Bog, ako bude, ja ću sledeći put doneti i pehar, ako bude prvo mesto. Može, ti si ovo. I ako nema pehara, dobrodošao si. Dobro, hvala puno. Hvala najlepše, Nemanja. Mi nastavljamo dalje sa našom emisijom, naravno slušamo dalje malo muzike.